Pozdravimo predsednicu Vlade Republike Srbije, gospođu Anu Brnabić. Dobroveče, građani Pčinjskog okruga. Dobroveče, poštovani Vranjanci, dragi prijatelji. Drago mi je što sam večeras ovde sa predsednikom. Drago mi je što sam ovde da mu pružim podršku u kampanji Budućnost Srbije koju je inicirao, da razgovaramo sa vama, da razgovaramo sa našim građanima za koje radimo. Da razgovaramo, da vidimo šta smo uradili i da vidimo gde idemo. A meni je još jedna...